A sada jedna situacija, Ša, Đedović i Karić i ta sva priča koja se desila ponedeljka dana. Ajde vidimo taj highlight, vi ste ga izglasali u ponedeljak, da ga pogledamo sad zajedno pa ćemo komentarisati. Stvarno misliš da možeš da se izboriš sa svim? Te njegove reči. Nikad, evo, neću nikad napušiti Taru i neću je nikad ostaviti. Eto, može tako. Ti vidiš dokle si stigao. Znam, brate. Ne remeti me, možda je drugačije čuo, možda je pogrešno čuo i to je to. Što se mene tiče, sad izađi odavde, napravi svadbu. Rekao sam eto šta sam video. Vi vrlo dobro znate da ja mnogi stvari i vidim. Da li si ti svesna da ti ona odsvirala kraj svemu? Ja da sam video da je Tara srećna, da je Tara zadovoljna, da je Tara zaljubljena, nikada ne bih pričao takve priče Nenadu. Si ti svesna da si ti sinoć izgovorio što ja moram da se bavim muzikom? Video sam da nije zaljubljena, video sam te njene loše gestove, loše poteze prema njemu. Da li si svestan da će se sve to u jednom trenutku... Hvala, Matoreću. Sve to u jednom trenutku i ona sve okrenuti protiv tebe. Te komentare koje su bili u bradu, te sa strane kao da hoće da poraće i to, to sam sve video. Sećaš se i toga kad si govorio kako kad je doteraš do zida, napravi haos. Izvrne totalno sve ono što si ti rekao. Mislim da jednostavno ni ona ne bi odavde otišla da je bila srećena, tako da to je moje mišljenje uvek bilo. Vidjet ćeš napolju da nisam lud, ja sam normalan skroz. Da nema mesta u državi gde nema gde da izađe, da je neko ne pljune i ne gađa jajetom ili paradajzom. Zato što je takva kakva jeste ovde, narod sve vidi. Sandra, čula si sve ovo što si iznelo o tom želim te koje je Tara rekla Stefanu, kako ti na sve to gledaš? Ali neće da pusti u kuću, da im zapali kuću, ludača drogirana. Ja sam, brate, bio napoćen do jaja. Ajde, se skuliram, pa ću ti putu. Apsolutno verujem da je to rekla. Ja sam sad i rekla Janjušu, Tarasimov je bila maher u tim pričanjima ovako, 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 ovako. Debra! Možda si je zatvorila vrata ove kuće, a da ti to još ne znaš. A nemoj da plačeš, nije to. Šta ćeš, svi imaju neku... Nemaju svi, ali... Tarasimov je neko ko je samo iskoristio ovaj reality, iskoristio njega. Ali shvatit će on kada, ne mora on to sada da shvate. Možda ćeš ti, kad izađeš napolje i kad kažeš da nju voliš, zatvoriti sva vrata. Možda ti je već zatvorila vrata ove kuće. Ali to je možda tebe napravilo boljeg čoveka od nekog nesjevša. Ništa novo od Tare, ja Stefan tu verujem, ništa novo. Tare inače ovdje Francuje, kad je bila u najvećoj ljubavi sa Mateom, žvalila se sa Šiša, gospodinom Šiša Baru. A je li normalno da devojci koje si poverio ceo svoj život ne veruješ da je to lošo? Ona to opravdava kao izazivanje i pravilje ljubomore partnera u vezi. Pa nisi ti izgubio u nju poverenje? Jesam te, jer ja ne znam ovu osobu 100 godina, nemam pojma šta radi, čim se bavim 100 godina. Da samo bar malo Ša budeš svestan svega što se dešava. Ona je koketa, voli da koketira, voli da se nameće sna... Znači, i vidiš šta vidiš. Kažeš, mrš bre klošarku. Čekaj, samo da ti kažem. A ona ti već zapalila sam. Samo da ti kažem. Ali vidi, sad sam mu samo sve vraćao i govorio da sve ovo što ona radi sada. On meni govorio pre dva ili tri dana radi. Ovde gdje imamo kopiju da ih dokaz da je ona sa Šake Sjedić rekla Stefanu, volim te, dođi kao će nešto je rekla, on to neće da vjeri. Meni volim najviše na svetu, ali nemaju pravo. Ali nisi razmišljao da nemaju pravo. Ovo su stvari gdje on totalno emotivno poludio, je izgubio emotivni ostav, on ga ušte nema, on lepti sada na san i sobom. Kad izađeš i vidiš neke stvari, možda će ti biti, možda ćeš ih u dupe ljubiti i reći hvala. Ja moram da pozdravim ove montažere naše koji rade, koji ubace muziku koja odgovara. I skoro je zvala neka gledateljka i rekla, kao sve sam gledala to što se desilo u Zadruzi, ali onda opet gledam vašu emisiju zato što to tako lepo spakujete, ubacite muziku. Skroz je drugačije. Mislim, kreativni su, hvala im na tome. Skontali smo se nekako na prvu šta kako zamislimo i onda
sve super funkcioniš. A znaš kako ja kažem, za te stvari mora čovjek da bude osjećaj. Ne možeš ti nekom da kažeš ubaci tužnu muziku ili neku, ajde da izaziva adrenalin ili ne znam, ali moraš da imaš osjećaj. Ali mogu ti reći isto i na našoj stranici na Instagramu Red TV, ne znam, mislim, znam ko to vodi, ali stvarno duhovito da tačno vidim ko lajkuje na Instagramu da su to ljudi koji prosto imaju smisla za humor. Tako da, veliki pozdrav za cijelu ekipu, da, veliki pozdrav za cijelu ekipu koja nam pomaže oko rada na emisiji. Pitam za druga, znači, stala sam kako zove emisija. Pitam zadruga. Pitam zadruga. Zadruga. Nekako mi bolje to pitam zadruga. Pa to je poenta bilo kad smo smislili ime, toliko smo bili kreativni kao... Samo odvojili pitanje za drugo. Ne, okej, da. Ne, jesu, stvarno im... Ovu temu da prokomentarišemo. Čula si priču Karića, Đedovića, Sandre, ne znam ko je sve sad krenuo da priča vezano za Taru, šta se dešavalo iz polja i unutra. Aha. Kako ti gledaš na sve to? Kako da gledam? Da je on, ja sam 100 puta rekla, iako on je imao mana dosta, on lažov nije. Barem, stvarno, koliko ja sam... Lažov nije. Mislim, sve opet ide, ajde, da nije on, pošto, ajde, kažemo, u dosta tih nekih situacija ispalo da je u pravu nekim, ajde, i nije, ali da je neko ko, da kažemo, laže, da li bi imao ikakvu potrebu sad interes da laže vezano za to? Naravno, da, hoćeš da kažeš, razumem, hoćeš da kažeš, niti ima potrebu i da laže, ne ide mu u korist, niti ima bilo šta od toga i stvarno nije, mislim, 100 puta on nije bio u pravu, ali možda on pogrešno pomeni, zaključi, misli, vidi, ali da nešto laže, laže, ne laže. Eto, imali smo i imat ćemo priliku da gledamo i da je otkrio da je sa Kijom Kockar imao nešto. Mislim, to se znalo, nego eto, sad je on to javno rekao. Što je, rekao je Nadici baš rečenicu, nećete ni ti ni tvoja mama moći da izađete iz kuće od sramote kad ja otvorim svoju arhivu. I onda se ja tako setim kakav sam ja linč prošla kada sam odbrusila njegovoj prijateljici koja je njega zvala Cile. Ali dobro, nema veze. Bila sam naivna i dobra i zaljubljena, ali eto vidiš, sve dođu po svoje. Neću da koristim više ove minute za moje lične, za moje lične promocije, da, za moju ličnu promociju i moje rešavanje i moje misli. Ali šta hoću da kažem? On ne laže. Da. Ne laže. Ako je tako rekao da se desilo, verujem da jeste. Da li misliš da je... Evo, kad smo sve to čuli, da li misliš da je Tara zaljubljena u Ša? Posle svega što se desilo, vidiš i on šta je kasnije uradio za nju. Što je stvarno ludilo, ja mislim da su zaljubljeni oboje. Ne, ne kažem sad za Ša. Ša, mislim, ako nije zaljubljena, sve je ovo uradio, ostavio ženu, dao 50, sve to, mislim, to bi bio... On mi je sve draži. Da. Mogu ljudi da se ljute. To se više ne dovodi u pitanje da li on... Mislim, nije se ni u početku dovodilo pitanje da li je on zaljubljen. Da, nego nije na strani. Jer kada si već pristao da ostaviš svoju ženu, onda glupo dovodi to pitanje. Ali da li je ona zaljubljena ili je to njoj bilo kao... Ajde, ne kažem ni reality, nego jednostavno je bila djevojčica koja je nekad slušala tog istog Ša i sve to. On je i možda kao bio... Da ne kažem da je kao sad nešto radila radi realitya, već kao Ša je ipak bio Ša, kao što on kaže. Ja mislim da si zaljubila iskreno, ne znaš zašto. Ša kao Ša, mislim sad ljudi ga ne vole, pa stvarno svašta pričaju za njega, prave klipove, podsmevaju mu se i na račun fizičkog izgleda i tako dalje. Ali Ša je lep momak, kad ti pogledaš. Lep momak onako ima... Znaš mu račun fizičkog izgleda, nije valjda zbog visine? Pa znaš da ga zezuje za visinu. I mene su, i tebe. Pa mislim, ja ne znam zašto on je realno visok momak. Iste smo visine, ja ne znam. A, da, da. Zašto bi neko njega zezao za visinu? Pa, čudno da vas dvojica niste košarku trenirali kao mladi, s obzirom kako ste visoki. Trebao sam, ali, znaš, život me odnio na neki drugi put. Moram da ti ispričam nešto. Kad sam ja razmišljala u jednom momentu da postanem stjuardesa, bila sam mlada i moja drugarica je otešla na konkurs i ona jeste stjuardesa danas, ali zašto ja nisam htjela da idem? Zato što me je bilo blam, ti imaš, naravno, normu koju moraš da ispuniš i neku visinu koju moraš da, mislim, minimum centimetara. I ja to nisam ispunjavala, ali uvek mi je to bio super posao. I onda nisam ni htjela da idem da probam, jer sam razmišljala... Znaš, ono kad poguraš kofere putnicima da im pomogneš, kažem, zamisli, blamiram se, na primjer. Kao, izvinite, gospodine, možete li ovom putniku pomoći? Da, i kao ja se uredesla, to mi je posao kao te neko treba. Tako da mislim da me ne bi ni primili. Eto, to je čisto... Eto, ako je nikog zanimalo, znam da nikog nije zanimalo. Ja pogledao sam u reflektor, opet o Slijepiću. Da, opet o sebi pričam. Znam da nikog stvarno nije zanimalo, ali ja imam eto potrebu da delim sve sa vama, zato što sam ja jedna otvorena cura, naivna, iskrena i sve ovako vam dajem na tacni. Skromna duša.
Da, sve vam dajem na tacni. Srce, dušu, život, sve. Zato sam ja u stvari i pravila gluposti u realitiju. Ja sam htjela da pokažem da ja sam najiskrenija ukućanka ikad u Zadruzi, učesnica. Ali ljudi to nisu primetili. Ja sam namenski sve radila. Iskreno. Pa dobro, nije da nisi bila iskreno. Iskreno. Aj sad da te ne hvalimo. Sad je ona krenula sebe da hvali, pa onda kao navlači mene da ja... Ne, ja. Ali uspela sad, za malo. Ići ćemo sad na ovaj mimove. Poenta priče je bila ovo Tara Šaka, se sve to desilo. Zamisli da on na kraju stvarno shvati da ona nije zaljubljena u njega. Meni je iskreno, evo da ne bude da samo ti, tebe sam tjerao da prokomentaršaš, izgledala dosta zaljubljenije u našu sezonu. U Mateju? To 100%. Mislim da to ne može, da, mislim da to ne može ni da se poredi. Tako da i šta će kad tad biti svjesan toga? Mislim, ja sam Tari rekla još kad smo bile u nekoj komunikaciji, pre nego što je ušla u Zadrugu, meni ona i Mateja nekako su tako ostali, iako su sad tu bili posle konflikti i ovo i ono, ali meni ona stvarno delovala da je zaljubljena u njega. Baš, baš, baš. Ona koga je gledala kao da je njen, nije dala da mu se priđe, dok nekako ne mislim da ona ša toliko... Znaš, kada sam primetila, tačnije, primetila sam da prema Mateji koja god tu da prođe, neka nešto da proba, ona vadi oči, kopa oči. Ja imam utisak da bi ovaj ša mogu da legne sa ovom Jelenom, da bi Taru bolelo uvo, jer nekako je... Nema mi to nešto. Mate i Tara su mi nekako ipak bili. I opet sve te njene reakcije koje su bile, čim čuje nešto o Mateji, ona je dosta burno reagovala. Da, da, upravo tako. Burnije nego kada se nešto dešava trenutno u realiti u Kriniša. Da, da, baš tako. Po njenim reakcijama čovjek može mnogo o njoj da zaključi. Stvarno, kad je iskrena, kad nije, ona je takva. Ona kad je nešto iznervirana, burno reaguje. Zato je meni bilo jako sumnjivo to bilo kad su nju optužili za taj njen odnos sa Stefanom. Što ona nije burno reagovala. Jer ranije, ja Tarku ja poznajem, da je neko kaže laž, ti si, ne znam, imala nešto sa drugom, nebitno, da li s tobom, s Karićem, s ovim stvarnim, ona bi nekom iskopala oči, što bi se rekla, a ovdje je onako već bila malo u šoku, u stanju je šoka bila par sekundi, kao što lupate gluposti da me spajate s mojim drugom. Ja znam kako je Tara. E, onda tu je... Hoću ti kažem da po tim nekim stvarima ja mislim, a ne mora da znači da je tako, da Tara kada je iskreno ona burno reaguje. Opet i ja. Kao ti i ja svaki put pred emisiju kažemo nećemo puno da davimo, ljude ne zanimaju. Da, da filozofiramo i onda filozofiramo. Da, ljudi žele da gledaju klipove i onda ti i ja kao dve babe, one sokače. A dobro, možda je nekom ok, mi bukvalno pričamo sad kao da smo na kafu, što se kaže, ono, pa ljudi sedu, piju kafu, nedelja, večer, ručaju, večeraju, piju kaficu, oni će slušaju tebe i mene. Ko zna koliko sad ima ljudi koji kažu šta ova je? Što nisu tamo to pokazali? Da, ona će nekom da kaže bila tamo sa ovim, sa njim. Ajde vidimo par fotkica koje su nam upravo ti isti ljudi slali na Redonja crta, pitan za druga. Veliko vam hvala na tome, pomažete nam dosta oko samo kreiranja ove emisije, tako da vas nije, vjerojatno bi emisija dosta drugačije izgledala, da bi mi stalno stigli naći sve ove slike. Da čitam, možem. Ja kod njenih kući dok pokušavam da ostavim dobar utisak jer misle da sam istetoviran, jer misle ako sam istetoviran, automatski sam drogaš, što bi mi rekli drogoš. Drogoš. Da, ovo drogaš mi je nepoznato, ali drogoš mi je... Dobro, drogaš je kod nas po Crnoj Gori. Da. Ima i ono narkoman. Ne znam, Kendi, da li si bio tu ili da li se sjećaš kada je gledalac pozvao. Tačnije, lažem te. Imali smo kviz i bilo je pitanje čime se bavi DJ Zola. I gledalac je rekao šta čime se bavi drogom, pa narkoman. Da se sjećaš toga. Ko je bio? Ja sam bio tu. Mislim da jesi ti ili Panda, ne mogu tačno da se sjeti. Onda smo ja i ti možda. Ja sam mislio da smo bili ja i Panda. Ne, bila sam ja tu. Nije ni bitno. Ili se to onda desilo možda dva puta, vratko. Moguće, ali i od tada taj gledalac, eto vidiš kako nesvesno mi je to ušlo i sad tako kad god vidim nekog istetoviranog, ja se naravno zezam upravo propo ovog mima. Ma narkoman. Da, da. Jer nekako imate narkoman, nekako je užasno. Znaš, onako imate žinu, narkoman, kad je neko narkoman. Već ga žališ, zamišljaš ga. A narkoman je onako više, znaš, kao neka dileja. Nije ni bitno, ajde. Svakako je oba strašno, da se razumemo. I narkoman i narkoman. Da. I drogaš i dragoš. Dragoš. Drogaš. Drogo, drogaš. To ti... Aha, sad sam shvatila. I to ti od zmajeva kao nastalo. Ne razumem. Pa dragon kao zmaj. I onda kao neko tepanje. Ne.
Ajde vidimo ista slika, drugi tekst, jer stiglo mi 100 slika na ovu Franovu pozu, ovako kad je seo ljudi ovo motivisalo, 100 slika nam je stiglo. Kao ti i ja, sokačare. Da. E ovako, ja sedim i čekam da mi pare, diploma i ljubav padnu sa neba. E pa ja ne, znaš kako ja sad to čekam? Ovo, ja se uvalim, mogu da ti kažem, onako, ovo, evo, ovako. Pa dobro, skoro ste u istoj poziciji bukvalno bili sekund prije, da? Ne, ne, ja ovo kad sedim ovako, ja se poliram, iskreno. Dobro, ali više voliš da se uvališ? Da se uvalim, kad bi mogla kod nekog u kuću, bilo bi idealno. Mislim, da se uvalim u fotelju. Da. Ajmo, hoćemo na sledeći mim. Izvinjavam se, ja sam preiskrena osoba i sve tako izleti iz mene. Naravno da ne želim da se uvalim. Nikom. Mislim, ako se baš desi, Bože moj, imam ja dušu. Ako se ti uvališ, nekom automatski se neko uvali od tebi, to je nekako usko povezano. Jadan taj. Da. Aha. Da. Možemo na sledeći. Može sledeći mim režio. Kad smo kod odvratan si, kaže ja u gledalu, ja na kameri. Kad smo kod odvratan si. Ovo je Maja, ovo je Maja u Zaduzi 3, ali... Da, ovo je prednja kamera, ali ono kad slučajno, znaš, kad je greškom upališ, kao... Da, i slučajno se slikaš i nađeš. Ovo je Maja iz naše sezone, jel? Da, znači već vidim ja po nosu, pošto ja imam oko za to, logično. Dobro, mislim, znam da nije iz ove, ali ne znam je li iz dvojke ili iz trojke. Da, da, nema šta. Maja sada i u narod pita je ovo bilo posleće zvane lepa kao lutka. Dobro, svi mi kad imamo nervne slomove smo ružni, iskreno. Mislim, sve mene, naravno. Ja sam lepa i kad plaču. A stani, jesu li ljudi kad ulože 20-30 hiljada u sebe ovako da drugačije izgledaju ružni isto kad imaju nervne slomove? Nije 30 hiljada, nije ni dva. Mislim, ne znam sad. 20 hiljada, ozbiljno. Na šta, na operacije? Tako je makar pisalo. Ja ti sad samo govorim, ne govorim ti podatak koji ja znam, nismo pitali ni nju, ali lično koliko... Mislim, pitali smo emisiji, ne znam šta je rekla. Pa ne znam, jedino da ne verujem, to mi je iskreno... Mnogo, jel? Pa i sve da je radila, i najskuplje da je radila, ne bi bilo 20.000. Mislim, da se razumemo, estetske operacije jesu kao luksuz, ali to je više postalo toliko pristupačno da... I zubi, i sve, možda je sve kao to sračno. Pa ne, jedino da rog stavila. Da. Nemam pojma. Ajmo na sljedeću fotku. Prijateljstvo kako svi zaslužujemo. Kaže jedna slika. Pa dobro. Tako stiglo nam je veliki broj slika. Neke su nas stigle, vidiš, iz prethodnih sezona. Mislim da imamo još jednu, ako se ne varam. A nisam Ivana, znači ne varam se. Je li imaš jedna slika? Ajde onda, listamo sve tri. Ceo Instagram vs. ja. Da, ovo je bilo, ovako sam se ja osjetila pre neko večer. Pa da, kad su krenule sad kao žurke i to sve... Da, sedim kući, odlučim da budem kući i gledam na Instagramu, svi se luda provode i ja sve mislim nešto ću da propustim. E, ovo iz naše sezone je žurka, znaš da tek sad vidimo? Da, eto. Dobro, hoćemo dalje. Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje, a idemo dalje i nastavlja se. Radnji koje potvrđuju inteligenciju jedinke, šta nam tu možete kazati? Možda sledeća fotka. I ovo nam je stiglo isto 100 istih fotki. Mislim da smo jednu odabrali. Ono kad se probudiš u tuđem stanu i pitaš se odakle ja tu. Ja se ne prepoznajem, nikad se nisam probudila u tuđem stanu. Nikad se nisi otišla na after, recimo. Pozdrav za Šebeza. Kad kažem after, sad je, ja mislim, svima on nekako prvi na pamet. Kao da prije toga after nije postojao. Nikad nisam završila u nečem stanu. Šta, nisi kao otišla kod drugarice i kao tu prespavala? Posle žurke, bliži njen stan bio nego tvoj, zašto bi išle do tebe? Upravo pokušavam da se operem i da pričam kako nisam šunjelica. Ti nisi nikad ne bila na after? Naravno. Ti si dva puta možda bila na žurku, ali to nije ni žurka, bila su neka proslava. Šalim se, desilo mi se, znaš kao 100 puta. Kao, ko je ovo? Šalim se, naravno. A dobro, desi se svima, kad sam bila tinejdžerka, naravno ne pričam o ovim godinama. Tako sa društvom, svi odemo kod nekog, onda se probudimo svi, eto, pili, a ne možemo da popijemo puno pa se probudimo. To se svima garant desilo, a kome se nije desilo, taj nije fin, taj je lud jer ništa nije proživeo u životu. Onda češaš nogu, ono nije tvoja noga, nego će je moja sad noga. Ajmo na sljedeću. Dobro, meni se baš noge nisu oduzimale, ali... A ne da se oduzmu, nego se upletu sad, ne bi... A upletu, dobro. Ajmo, da li imamo još neke? Mi imamo. Aha, ovo je komentar jedan, kaže... Aha, naslov kaže ovako. Kristijan otkriva Kristini kakvu je energiju osetio od Lady Gage, a komentar glasi kako je on samo skroman jedničak nije ni spomenula da ima snimljen duet sa Lady Gagom.
Pa dobro, da. Stvarno, ne znam zašto se Kristija ne pohvali da ima snimljen duet sa Lady Gaga. A nije, nego on je takav, ti znaš. To svi znaju. Da, ali on je takav, on ne voli sad ni da priča nešto previše, pogotovo da se hvali. Da. On nikad nije pričao kao, ja sam proživio to, ako ti nešto kreneš da pričaš, on ti nikad neće reći, to je ništa. Jer ja sam to isto, samo znaš, mnogo drugačije. Da, ali dobro, trebao bi da se pohvali, ja bi se pohvalila da sam u njegovom mestu. Pa dobro, sa tim već bi, da. Da, da imam stvarno duet kao on i to stvarno svaka čast. Ja bi se pohvalila. Ne bi mu zamerila da ide i na razglas da priča da ima duet, ali eto. Dobro je poznato da je Lady Gaga, ne znam ili još, znam da je bila sa Grkom. Kristijan je dosta provodio po Grčkoj. Tačno. Tako da, možda su se neđe tako, on je možda upoznao sa tim dečkom. Ja sad nisam siguran, to sad pričam ovako napamet. Moguće, moguće. Spojiš 7 plus 2, to je uvijek 11 i to. Pa ne, znam ja, jednom kad sam se čula ja sa Lady Gagom, pa se on javio, rekao da je ona otišao do prodavnice. Pa nebitno, posle smo se čule, ali... Tako da imaju to neko isto društvo. Uglavnom, ona ga podržava ove sezone i kaže da je dosta bolji nego na Farmi. Da, da. Ona mu najviše zamera to sa Stanijom što je bilo u Farmi 6. Tu je ona, nekako Lady Gaga imala taj rivalitet još od Hollywooda sa Stanijom. Da, da. Jer su obje se tamo pojavile u nekoj sceni filmskoj, ova isto posle kasnije i onda... Da, odo smo sad van zadruge, nebitno. Ajde da pregledamo i par kratkih klipova koje ste nam isto slali na red. Donja crta, pitan za druga. Ponavljam po milioniti put. Hvala vam na tome i nastavite, pomažete nam dosta. Uskoro će biti pokloni neki i za vas koji to redovno činite iz dana u dan. Da vidimo prvi klip. Se s tobom samo igrala, poigrala. Ja sam dala jednu ideju, ne znam da li si ti bio u tom momentu tu, ali kada car bude bio gost u našoj emisiji, naravno da se desi, da malu mačku da mu dovedemo, ali da je sakrijemo. Ja imam ideju da on, pošto on voli da pije... Stavit ćemo na plafon, vrat. Koje su šanse da ne padne? Nego ja ću da sednem ovde, ja ću da je mazim, ti ćeš tamo da ga nekako da mu, da kažem, pažnju preusmeriš. Naprimjer, da mu kažeš evo ti pivo, care. On kako se okrene pivo, ja tu mačku, ja ću da sednem ovde i da gledamo spektakl, ali stvarno to da uradimo. Ili pustimo sve normalne emisije prvih sat i po i onda samo pustimo mačke da ulaze. Jedna po jedna. Da, zadužit ćemo Anu da donese. Da. Ili da mu bacimo na leđa mačku. Ljudi se toga najviše plaše, znaš. Dobro, mislim, prepao bi se svak da mu baciš na leđa bilo što. Ali ne da je baciš kao grubo, nego sluši šta se desilo mojoj drugarici. Ona ima traumu od mačaka zato što je u osnovnoj školi joj je neko bacio mače kao na leđa i ta mačka se ovako uhvatila u strahu. I ogrebala, da. I izgrebala je, a ona sa leđa nije mogla, znaš kako je mačka kad onako... Kad uvati ne da, kao ja otprilike kad uvatim dečaka. Mislim, pa glupo je kad uhvatiš da ne daš, nego je. Hajmo na sljedeći kratki klip. Ja kažem... Šta kažeš, Jeco? Progovori, molim. Da je... Ja kažem... Nenade. Nenade! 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 Ali mogu ti reći, Šame oduševio kako se opire i odupire bilo kakvom pritisku. Sad, da li je to pametno, da li nije pametno, da li je dobro za njega ili nije, ne znam. Da, od onoga Ša koji je reagovao na sve, na kratki šorc i ne znam zašto si obula te marulete, ne bi to. Da, on je... Sad je došao do toga kao ništa, kao tare s ovim, tare s onim, kao lagano, vi to samo... Lagano, ja sve znam, ja sam... Moram da ti kažem nešto. On je ljubomorisao čak i na Stefana Karića u jednom momentu šta ti naručuješ pesmu. Imate vas dvoje neke priče napolju da je bilo nešto bolje kao distanca i sad Stefan ustane i kaže, Tara mi je rekla želim te i on kao ništa. Ne upravo to, ajde da shvatim kao spomenu Mensura, spomenu nekog i da on kaže kao aj neću da vjerujem. Da. Možda to da jede iznutra, ali kaže neću da... Ali kad se Stefan ustane i kaže kao da ona mi je rekla želim te i bilo je to i to. Da, da, on to kaže, Ša dobro zna da... Mislim, Ša i ceri Stefana i voli, mislim, uvek ga nekako... Ne znam, vidjet ćemo sve šta će i kako će se desiti sa njima. Kad on izađe, šta će biti do kraja, možda on promijeni. Sjetimo se da je prije 2-3 nedelje sustao i kao raskinuo s njom na nekih par sati. Dobro, da. Posle se brzo pokajao. Brzo se pokajao, ali vidi, ja sam
da kažem, ovog stava da ako ste već sve to prošli, ako si se već razveo, ako je već pompa bila, ako već si izdržao unutra, ako već ona nije, ako ćeš već da mi platiš tu kaznu, pa onda bi stvarno, kad ste već sve to uradili, baš bilo glupo da ne ostanu. Razumeš šta da ti kažem? Onda imaju opciju da ostanu ili da ne ostanu zajedno. E sad, ako čujemo da nisu ostali zajedno, onda će biti svi za sve apsolutno u pravu. A ovako, eto, možda mogu, imaju naravno, mogu da se izbore za ono za što se u stvari i bore. Možda da je tada prekinuo, kad je prekinuo to, kad je bilo na par sati, ko zna, možda bi on i osjetio neko olakšanje. Međutim, dosta brzo se pokajao, razmišljao je posle šta je sve stavio na vagu, sve šta je izgubio, vjerovatno, i sad je još dodao na tu vagu, tako da sad će tek da se drži za nju. Ajde da vidimo i sljedeći kratki klip. Što ti bi izmah za to? Što ti tučeš? Pa to što je moguće da se udarila po čelu tako? Pa ujo me već jedan. A što mene zoveš? No, nije. Jedan već. Da napišeš lupom Darku. Sve što se lupa. I ono isto kao što se postao poruke da su to ali da ti pričaš o tome. Ne. Komarac. Da. Ali se dobro pukla. Mislim, nije se dobro pukla. Dobro si pukla po čelu, to. Da. Ali nije se dobro da se dobro pukla, možda bi... Mislim da je bila osa, da li bi se pukla tako? Ne jasno. Ajmo na sljedeći kratki klip. Jel ti nosiš štange? Pa ponekad, što pitaš? Pa bliži se leto. Vreme za kupaće kostime, tangi i letnje ljubavi. Ne dozvoli da život prolazi pored tebe. Pred tobom je preparat za mršavljenje sa neverovatnim dejstvom, bez gladovanja, bez vežbanja, bez napora. Izgubit ćeš više kilograma za samo dva dana na bazi prirodnog benzol trihidrobarbiturata. Nisam zainteresna. Samo mjesec dana moja sva odeća mi je bila tesna. Danas tange. E? Izgubila sam 12 kilograma. Ma nemoj, uopšte ti se ne primećuje. Ja bih odmah da krenemo na sljedeći, jer smo već dosta odužili. Tek sad vidim koliko je sati, ja se izvinjavam. Trajali smo malo brže, tako da sad ćemo malo dati na gas. Ajmo odmah na sljedeći kratki klip. Glupa što glupa. Horoskop. Ja, na primjer, ne verujem horoskop, ali kad god listam novine, ja uvijek pročitam što piše za mene. A vidiš šta ti je to? Ne, nego ti pročitaš i onda... Izradoznalost. A ja pročitam, recimo, kako mi se koji svidi. Nekad budem bik, nekad budem devica. A sad? Pa ne možeš šta? Pa kako mi se koji svidi te nedelje da onaj... Šalim se, ja sam dupli blizanac. I kako ja mogu onda da verujem u horoskop? Ti si duplo dvoličan. To znači da si u stvari... Ne, nego da si jednoličan u stvari. Da, to se anulira. Da, znaš ono kao... Ne, nego ja kome god kao u tih ljudi što vjeruju u horoskop, sjetimo se Milana Petkovića, pozdrav veliki za njega, on recimo sve, on zna svakog za drugara šta je koji horoskopski znak i zna rođendan svakom, možda pogreši nekad u dan, ali svakom zna, ja mislim, rođendan. Istina. To je bilo nevjerovatno. Ja sam mu rekao jednom, aj zapiši, ne znam, sjećate li se toga. Svima je bio zapisao šta je ko u horoskopu. Da, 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 nevjerovatno. I kad god je dan danas da ga sretnem, da se čujemo vodolica moja, pamti, stvarno pamti. Ali šta ti vidiš, ja na primjer ne vjerujem u astrologiju, ali kada listam, pročitam, pa onda odlučim da li ću i dalje da ne vjerujem ili ću da poverujem. Ako piše nešto lepo, naravno da počinjem da vjerujem. I onda otvorim grupu, ko zna, ako te doda Astro Šopić Ivana, to sam ja. Pazi, ne vjerujem nija u mnoge te neke stvari, ali opet ja ću posjetiti ljude na Sanija kada je gatao Pandi, da mu je pogodio sve što mu je rekao tada. Mislim, ne znam ili... Je li se još sve što je trebalo, ali 90% koje se ja zapamtio se Pandi desilo? Meni je Mima Pukovac bez šolje videla sve. I bez šolje, to je multitalent, to je ozbiljan talent. Dobro, to su već kontakti sa... Ali opet, znaš, ružno je gledati u šolje. Što? Pa, brate, ljepše je samo povučeš vodu i odeš, brate. Mada ljudi imaju taj tik da obično pogledaju šta je to u šolje. Ne, ajde da vidimo i sljedeći klip. Ajde da vidimo sljedeći klip.
U zatvorci četiri, ti si završio svoju karijeru. Nećeš ni da nastupati, ti si završio svoju karijeru ovde. Nisam ja došao skuća, ja sam na ulici rastao, nisam je brana. E brana. Ja sam dete sa ulici, ja sam dete koje uuuu. E brana. Ti ne jebe moj pozak, jebe me što nisam klub, druže što nisam klub. E brana. Na šta mi je da jebe me moje inteligencije? Ja ne znam sam zražava, ja sam inteligentan, ja glupim sam. Šaman. Piti. Piti šaman. Piti šaman. Što si ušao kao veliki ša? Opet ću da ti ponovim da si piti. Ali ša, la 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 vi ša, la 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 vi ša, la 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 la. Nećeš nigde nastupati. Ali ša, la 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 vi ša, la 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 vi ša, la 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 la. Šama. E brat. Ne bih ništa dodao. Nisam podelila nešto sa našim gledalcima. Javila mi se Tea koja je osvojila nagradu u kvizu Vikinga u Vrnjačkoj banji. Slala je slike iz Vrnjačke banje. A slala je slike? Da, da, prelepo se provodi. Nisam želala... Pustila sam provodi da se, stani, trenutno je tamo. Trenutno je tamo, pa da. Pa reći nek nam pošalje neki snimak i nešto. Ja sam rekla uživaj pa kad ti sve to završiš, lepo kad dođeš kući, pošalje nam da mi to pokažemo kako se neka snimi, evo te ako nas sad večeras gledaš, snimi ponešto tamo. A gde ona gleda, ona sad uživa u bazenu nekom pliva. Dobro, onda ti reci. Ili na ne ona nas gleda, pa ona treba da nas gleda, brat. Ona nas gleda dok je u bazenu. Ona je u bazenu jer nas je i gledala kad pogledaš. Upali red portal, sedi u bazen ovako i tu ima da gleda nas, uživa, gospod. Da, tako da eto, nemojte da odustajete, zovite, učestvujte u kvizu ako ste možda nekad opet igrali, možete opet isto tako. Zašto da ne, never give up. Da.